Kim Kardashian se pojavila sinoć na Met Gali u haljini Marilyn Monroe sa svojim novim dečkom Peteom Davidsonom. U toj zaista legendarnoj haljini najpoznatija plavuša je otpevala srećan rođendan, gospodine predsjedniče, na dobrotvornoj večeri u Madison Square Gardenu. Kim Kardashian je bila odlučna da se baš u ovoj haljini pojavi na crvenom tepihu. Verovali ili ne, prvo su rekli Kim da ne može da nosi haljinu na Met Gali jer je previše vredna. Ali muzej u kom se nalazi je ipak promenio mišljenje nakon što je Kim počela da radi sve da bi tu haljinu pozajmila samo na veče. Ipak nije sve išlo po planu za Kardashianku. Prvo, nije uopšte mogla da uđe u haljinu, a pred samu Met Galu, iako je smršala 7 kila za 3 nedelje, samo da bi mogla da uđe u haljinu, nije uspela da je zakopča pozadi, pa je sve vreme na crvenom tepihu morala da drži onaj krzneni ogrtač preko leđa da se to ne bi videlo. Iako se spekulisalo da je Kim možda smanjila pozadinu zbog haljine, ipak se dokazalo kao suprotno. Imajte u vidu da je ova haljina stara 60 godina, tako da je trebalo pažljivo rukovati tkaninom i šavovima. Zato su se dvoumili iz muzeja da li uopšte da je daju Kim Kardashianovu haljinu, ali je bila Kim previše uporna. Što se tiče crvenog tepiha, ona je nosila pravu haljinu Marilyn Monroe da bi se fotkala, ali potom je morala se presvuče u repliku da bi ušla unutra na zabavu, da ne bi slučajno uništila haljinu ili prosula nešto na haljinu toliko vredno. E sad, prava haljina očigledno nikad nije ni očišćena nakon što je Marilyn nosila, zato ima tragove prljavštine na samom dnu haljine. I sad sve ovo ok, ali ljudi su jako loše reagovali na izjavu Kim K da je plakala kad je shvatila da je ta haljina mala i da je zbog toga 3 nedelje bila na striktnoj dijeti od koje je uspela da smrša 7 kila u rekordnom roku. Kim je rekla, nosila bih odelo za saunu 2 puta dnevno, trčala bih na traci za trčanje, potpuno izbacila sav šećer i sve ugljene hidrate i samo jela najčistije povrće i proteine. Nisam gladovala, ali sam bila jako striktna, rekla je Kim. Twitteraši su odmah iskritikovali zvezdu zbog toga što je otvoreno pričala o dijeti u kojoj uopšte nije jela ugljene hidrate i šećere, a jedan online kritičar je rekao da ograničavanje sebe zbog dramatičnog gubitka težina nije uopšte zdravo niti vredno toga. Nekima se nije ni dopalo što je Kim uopšte dobila odobrenje od muzeja da obuče ovu haljinu, jer je to mogla samo Marilyn da nosi i niko više, ali s obzirom na to da je Kim prva starleta od Marilyn koja je uspela da postane mega popularna, ima smisla što su joj haljinu pozajmili. A šta vi mislite o svemu ovome? Kome bolje stoji, Kim ili Marilyn Monroe?